I pozdrav drugari. Znači sad ćemo da igramo PUBG. Bomba. Znači snima se lepo, ekstra. Koči se ekstra. To je to. To je to. To je to. Pam para pam para pam para pam. Pam para pam para pam para pam. I dosta sam se zezo, ovaj drugari, ovaj... Kao što rekao, znači dosta sam se zezo, sad ćemo malo da igramo ovaj PUBG. I to je to. Tu je Đolence 92. Čuješ? E, čujem te, Baki. Da čuješ ti mene? Da čujemo. Ja vas čujem. Jel me čujete? Da čujete? Ja vas čujem. E, to, sad te čujem. To, lutko. Uruše. Uruše. E, ja čujem. Eto, da, da. A kaj ste vi, hoćete zombi ili hoćete u voru? Ej, idemo zombi, znači, ono, no, idemo samo jako. Hajde, dobro. Sada zombi? Dobro. Hajde, prvo zombi, pa ćemo onda peti. E, tako neco, sad te čujemo. Da, da, sad je ekstra. E, ali slabo, možda pojačaš malo? Ili jače da pričaš? Pa pojači ti, bre, Đoli, ja ga čujem odlično. Pa ja počnem da...
Čujete? Da, ja vas čujem. To je to. E, sad te čujem super. Samo je Uroš da se čuje i dobro. E, sad kontrole, kad bi ja znao sad. Dobro. Šta ti igraš na kompjuter? Da, na kompjuter. Opa, bato. Ej, znači nema zebancije. Ja sam jedini staromodan tip, bato. I znaš koliko je sad Negujem. Bolja slika, sad je znači sve ekstra. Znači sad nema greške. Ajde, skačem ovom u pačoki. Žemo tebra. Ljede, šta su ovde? Kuku, majko, lana, kuku. Moram da napravim neku pesmicu za ovaj PUBG. Zato što mi se više kanal ne svodi na Clash Royale. Lolo, već ušu neki zombi kod mene. Nemam ni pušku, nemam ništa. Nemam ni ja. Evo ga jedan majstor, ej, pazi da te ne ubije. Ne tebe, Uroša, ali ja, evo, jurim ga s pesnicom. Ušao u kuću. Evo ga. Da pusti ga što si majmun jeb. Jedi go na jeb. A šta se desilo? A Uroš majmun jeb. Krade kile. On se ne čuje sad. Da, ja ga ne čujem. Nije. Braći, ja mislim da mi da bežimo, a? Ili da se krijemo negde. Šta radimo sad? Gde su li ti zombići, ček? Aha, evo ga. To je moguće da sam... La! Da sam počeo na Juri? Da kako Đubre? Beži bre, Đubre jedno od mene bre. Dođi, sinko, dođi.
Bring up voice chat. Desi me, Lutko. Gde ste me, braćo, bre, ej? Ja sam tu, Uroš se ne čuje. Naš lider. Mamo li ti jebe. Ej, dođite ovdje kod mene na krov. I onda odavde da ih kidamo. Gledaj, moram da zatvorim prozor, je hladno. Gledaj, kreću. Gdje ćemo? Ej, dođite ovdje na krov kod mene. Jebe, na krov će nas iscepaju. Što? Znači ne valja krova? Ček, sad ću da si... Aj, sad ću dođem, čak, evo, peđu te. Neka, neka, ostani gore. Evo, dolazim. Pošto možemo i da skočimo na jednu terasu. Ajde, dobro, što dođe vamo. Ako bude bilo kritično. Mora pazimo na vrata, na vrata. Dođi na vrata, ovdje na vrata dođi. E? Na vrata ih pazimo. Sad i sad. Evo vidim jednog tamo. Uopšte, uopšte nismo u krug, krug će nas pojede. E, pa ne idemo u krug, a? Ma ne, ne troši municiju tamo bre, rokaš samo ovdje. Odakle bre došli ovdje? Pa evo, krug. A, da idemo? Šta da radimo? Mora, mora, skači dole. Moramo u krug, će da izginemo. Će da izginemo, braćo! Trči. Štura znači, a? Au, mnogo smo daleko. Ajde, čuvajte me malo, se healujem. Uspeli smo. Može, ajde, tu sam ja. Gleo, beži bre, vampire jedan bre. Pre Uroše, da li brže bolje uzmeš sve, jebemu, materu. Ovo je džubre jedno od mene bre. Ale gotov sam. Džubra djeda mala, bežite bre od mene bre. Ono što, što baca me nešto zeleno, neko zelenilo baca. Aaaa, gotov sam. Evo džubre jedno, ej. Gledaj, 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 gledaj.
crkva od kolesterola u meni i crkva. Moram da se nahilujem, a nemam gde. I ja sam kritičan, ne, još sam na pola. Gledaj još jedan ovaj kolesterol. Beži već džubre jedno od mene. Gledaj. La, da sam, gledaj, nemam više sad municiju. Puci malo oko mene, ubići me. Di si, di si. Ovaj, ovaj debeli na Juriji. Debeli na Juriji. Beži me od mene. Još 16 sekundi. Je našo to. Bravo, to je to. To je to, a? Odlično, cepi. Rešili smo ga. Evo je što baca ovo, ovo sranje. Bebre, džubre, jedno od mene. Ajde se da pokupim ovde ako može šta može. Da begamo u kurac. Ej bi beče. Ne čujemo da? Ne. Pošto ne znam kako da otvorim kutiju. Nego što fazon, znaš, sad ne mogu da vidim ovaj, da mi neko piše da tako to. To je zezno to. Ali grafika je ekstra, znači čisto je sad i bolje rezolucije. To nam se baš jasni. Tu je broj. Čekaj broj, jedan se nakljelo mi. Čekaj, sad ovo drugi deo ima da bude malo zveznuto, a? Pa još više, kad bi se nabili u neku kuću i da pucamo na stepenice najbolje. Nego opet treba na municiju, nema ništa. Nemamo mi puno municiju. Dobre, dobro, ja sam baš slab. Bring up voice chat. Čekaj, gde idemo sad? Može ovdje, ali? Kako mu je bez glava? Pa? Evo idemo ovamo, ja sam označio. Evo ovdje ima dve kuće. Dobre, hvala. Uroš mi ostavio municiju. Hoćemo da se nabijemo ovu malu. Tu nema ide, samo mogu da nam dođu. Ćao.
Gdje otišu? Uđi bro vamo, gdje si otišu? Gdje čoče? Če da izginemo, ej. Evo ih. A ver, šta radi se? Pa piše Morošu poruku, jebo. Ne čuje nas. Evo ko nije sve dalje dalje. Ej, evo sad idu... Jo, mamu. Uplaši me. Da li negdje sa strane, bem te čutni. O, noć je napolje, ajmo napolje. Ele napali Uroša sa svih strana. Ide Uroš, ček. Uroš, šta je ovo? Kada je ovo Andedi? Lele, ja sam gotov. Pobegao sam, dobro. Pobegao sam. Sve ćete pomoći. Moku volite, moku volite. Kako je čubrat? Čeki. A da bežim, šta da radim? Šta beži, ne mogu, evo i mene noko, ali ja sam gotov. Ne, ne, neći. Uroše. Mnogo je teško ovo da se povede. Ostalo mi se 22. Teško trčiš sa time, pazi. Ne možeš da trčiš sa time, spor si. Lijepka. Pričaj, druže. Pričaj, druže.
to, I'm ready. To je to, I'm ready. Čekaj, Uruša. Bolje u kuću kad se nabijemo i onda nam dolaze na jedna vrata, ovako. Pa meni su jedna. Ajde, Uruša. Šta radi bro, Uroš? Zašto? Ne znam, pa. Ispričao neki vid za ovo vreme, a? Umro je ovaj deda i sad ovaj rodbina hoće da ga sahrani i on je sad ovaj imao želju da ga kremiraju. I sad ovaj idu oni u prodavnicu i traže one urne, kako se to zove. I sad pita ovaj, njegov sin kao, je li koliko ti ova? I ovaj kao kaže, 2000, a ova 1500, a ova tu 1000. Čekaj, a ona tamo skroz u ćošku, ovaj, koliko je ona? I, on, i ovaj kao prodavac kaže, pa to mi je gospodine ovaj, obična tegla, ona košta oko 250 dinara. I tek će ovaj sin kao, ništa kao, daj ti tu teglu, vole ovaj deda da gleda kroz prozor. Evo ga bre Uroš. Ne, nego sam sve svjetlo za čovjeca. O, šta ćemo opet zombi ili? Ej, meni... Kako hoćete? Ili ne? Pa da igramo još jedan zombi pa će posle zmeni. Ali ulazimo ne, u neku kuću bolje radilo. Ovako, brate. Ne, a bolje kad si urimo, da kad smo u kuću ulete nam, brate, nema ništa toga. A bolje kad ulete, svi smo na isto mesto i pucamo na isto vrata, ovako, brate, ne znaš gdje. Pa mislim da nema ništa toga. Pa ja mislim da je bolje, evo sad će probamo tako, ajde. Nego sad ovo za drugu rundu nismo imao municiju, brate. Oh, jebi. Ajde, odigramo još jedno pa će posle. Ajde. Ništa. Ej, mnogo je bolje preko kompjutera. Kakav je snimak? Ekstra.
Ovdje. Eto. Čekaj, bar da uđem da vidim. Braćo. Ajmo i tvoje, aaa, tu si, ajmo osmeh, cone, da se nadam da snimaš sebe. E pa moraj. Vidio sam to od ovih drugih youtubera i rekao, ajde i ja. Još što se možeš i ali bre, ja jesam. A, Neco. Neco, vidiš sa strane ovo što imaš, kroz desno. Skroz desno, aha. Ove stavke što imaš, e pa stisni CTRL C i klik na ovo da uveličiš ceo ekran, da ti bude lakše. Aha. Bomba brat, ekstra. Eto. Zna bre, Uroš nešto. Čekaj, padamo, kako padamo je? I ovo je zombi, a? Ej, čekaj, di ste? Da, da. Tu smo bre, igramo. Nije, pa ja nisam... Ona M-ka sa... Ti si nisi povezano mene, leee, koji zna gde si. Pa on nije skočio kad ja, nije se... Lele, braćo! Kako me sada preživljavam, da šta da radim je? Uzmi kola, nekaj daži ko nas u ove zombi, ovo teško će preživiš sam. Lele... Daj, ostavi mi neku pušku, nema ništa. Dobro, tu je jedna kuća, sad ću da vidim šta ima tu. Evo, da, našao sam kola, ekstra. Odmah sve dobro. Če te pojedu. Če da mi izvedu, braćo. Ja ti ovde... 9 mm kuća, žao. Pa nemam pušku za to, aj skuću. E, pa ko znam gdje se, ostavio sam. Šta će to? Noko vam ovaj lik. Evo, gotovo sam, ovaj meni će že. Beži, bre, i ti, majke, ti ga. E, moj Uroše. Ohoho, gotov sam. E, gledam u tvoju kutiju, jebe ti kutiju. Mogu sveš, ne možem da ću sama nama, ne vedi ti. Ja čujem ga i brkam u kutiju. Prate, ovi naši ne moš pobedi, bre, jene. Cora, nađi pušku neku. Da, da. Jače si najebao. Tu si bio već. E, sad idem gore. Da, brzo se razleti. Jo, gledao sam onaj stream, dobar je, brate. Da, da, ovdje sam. Žele, si pogledao ono što sam ti rekao? Nisam, pa nisam stigao kad malo pre sam došao kući. Na 38. do 45. to je najveći deo. Braćo! Znači, ništa nema, ne. Bože, to ti kaže. Aha, če?
Vele se sami noživi. To je to ekstra. Bar nešto je. Tu sam bio. Tu si bio, to nam. To je to. Gledaš Srbiju, Uroše? Ne. Nemaš i United Liverpool? Pa znam. U 3 je počeo, brate, seti sam se u 5 do 4 dina. Nisam gledao prvo pogleda. E pa ne, uzmeš kola jebote za ovo. Znaš, Đole? A? Uzmemo kola pa posle, brate, i vozikamo se nitro. Pa ne znam. Ajde baš probajmo, ali Đole. Čekaj, a kad će ovi da izađu? Za 17 sekundi. A stani, nema trošiš gorivo. O, mislim da troši do... brzo. To sam baš htio. A čekaj, gde mo... aha. E, imaš pušku, nemaš? Ima mitraljezac i ovaj pištolj jedan. I da odem do najbližeg grada, ja ne znam šta da radim. Ne, ne, sad se samo ozika, evo izlazi. Pa voli se da ima da možda tu vate, da možda ubiju. Gazi, ono, idi. Aha. Samo pazi da budeš u krug. Ma ne čekaj ništa, nema što... Gazi ga, gazi ga. Opa! Jednog si ubio. Kura. Ja. Ovo, znači, ovo je taktika za sljedeću rundu. Dobro, imaš još minut. Čekaj, ili idemo... Izlazim... Šta je, poslije ćemo da igramo zombi, a? Kako hoćete? Kako kažete, sve mi jedno. Ej, može, može. Al danas što sam osvojio ono i to prva jutro se i 15 kila bato sam ih stepao. Posle toga sljedeću igrao sam, rekao ajde da krenem od prve pa do one zadnje da igram. I drugu onaj i Miramar, drugi sam bio ja. Ubi me neki na kraj mame mu ragu. I to slučajno pao sam s neke planine i mi skinulo skoro sve health i on samo... Inače bi osvojio. Na planinu, a de? A de si uče mali Đolaj? Čim ti se prekinuo stream, mi smo osvojili. Da. E, jebi. Pa ne, ja sam slučajno... Daj, nemo trošiš gorivo, bre. Slučajno sam izašao iz igrice. E, za Pepsi. Ništa, onda posle... Evo, krećem. Evo, pum. Onda posle nemoj da uzimate metkove, nego tražite kante s gorivo. Aha. Oveš. Pokupi to što ima, na brzak. Ma nemoj da izlazi. Pain killer tamo. Pa nemoj, ubit će te ovdje. Tagata, evo. Opa! Ej, izlazi, uđi! Bej sad! Sad ne zaluđiš, sad ne zaluđiš. Braćo! Pa ne mogu mu ništa, gledaj, nismo mu skinuli, ispijovali ga. Aj, da nisu. Gledam se, okreću 5 kilova. Ovo je taktika za posle. Jednom. Ali onog debelog teško da će. Da mogu da mu ubiju. Pa mora da će, pogazi bro što stojiš. Pa da vidim da mogu da mu ubiju. Da vidim da li možeš. A, mogu kola, mogu kola. Znači svaku po kola mora nađi posle. Da, Dimi, ti se kola. A ne, nije, stvari, to plašina kako izlazi. Gle, ne mogu da idem. Zaustavili me. Gle, džubrat. Gle, ušu u kola. Ušu ti u kola. Kako džubrat? Probaj napred. Ne mogu ništa. I drži shift, idi ka napred i drži shift. Neće. Pa izađi da ih namamiš, negde pored i onda brzo uđi ovo, ti beži. Pa šta mu, uvatili ga? Na F. Na F, ha. Ili džubra djena mala. Gledaj, ovo s pištolj. Sad brzo u kola i beži. Ubije ovog i u kola i beži. E, vidi samo da pokupim. Brzo dok ih nema oko. Vidimo šta ima ovdje. Gle, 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 gle. Beži me, džubre. Beži bro, u kola ubiće. Beži te, braćo.
Ajde, upadi. F, brzo je shift i shift. Neće, da li nemam gorivo, šta se ovdje šuti? Ne, pa možda da nemam gorivo. Moguće. Dole, levo, jer ti prazno nešto sivo kao trebalo da bude. Ću eksplodirati. Jer te eksplodiraju kola, beži. Opa! Ali mi eksplodira. A gleda, nam više meci. Idi u drugi smer ili izlaziš iz kruga. Ček, ček. Ček. Da probaj sad upališ auto. Da pokupim ovo. Le? Aha, sad ću. Ne, ne. Nema gorivo. Nema gorivo. Koji bedak si na pumpu, a nemaš gorivo. Ironija je. Ej. Sa toliki bak suze, znači na benzinsku pumpu sam. Kada je bilo granica, šta je bilo? Laaa. Da li da idem ovdje, o? Opa! Što ih je? Ma, ove rešetke. Dobre, jedno. Opa! Pazi s leđima. Kako bre uzmeš te puške što nisu? Ne staješ. Znaš koja je najbolja? Ona M-ka što ispalje 3 metka. Najbolja za to. Ne trošiš municiju bez veze. To ću poslije da... Ma najbolje je onaj što si ti našao, najručni top. Ali je dobar tako na vrata kad staneš i onda kad krenu da izlaze. Pa da, ovako trošiš municiju bez veze. Pa dobro, ali kad nalete... Evo ti municija za pušku. Kako da promenim ovaj duzen bombe? Desno, desno ono. Na 4 ili 5. To je to, evo. Tisni sad levi klik. Tisni levi klik i drži samo. Opa. Ne uzmi bombu. Aha. To je to, uzeo sam bombu.
Ali uzmi je, klikni na bombu i drži levi klik i broj do 7. Aha. Da rešimo ove. Dobre, kao ovaj je Resident Evil. Evo ova, baš je ovo scena iz toga. Dobre, dobre. Iskopirali. Beži već ću bre, jedno, umri bre. Luka Jović opet ogo. Pa da hoće, evo da hoće znam. Evo viš, nije loša pumparica. Da, da, ekstra. Odmah padaju. Šta je ovo M134? Ručni top. Ja, dobro to, a? Ova pucora full, ima 200 metka. Uuu, bomba. Ali, bolje za meni ovo drugo što imaš na leđu, uzmi pumparicu. Op. Bez u krug. Samo ček, to je G. Beži, beži, pusti ga, beži će izgine. Beži, beži. Au, braćo. Braćo. Ja si na healuješ, gotov si. Po što skoj kuće strči, te skači. Plašim se. Iza tebe neki, evo ga, pucaj. Da se uvrtačim s njim. Lele, gledaj me ljudi, džube jedno. Beži da je ološu jedan. Beži bre, lele. I ovo pušku sam planirao da uzim, brate, za ovo iz blizu. Gledaj, jedan dead je. Beži već džubre, jedno šta je ovo, ovo je neki boss. Mene, prijatno si. Zbogu mi prijatno. Ubiši me, braćo. Šta ćemo, opet zombi, a? Uvijek se jedu. A još jednu kola da pravamo i posti. A još jednu pravamo i posti. Znači, treba da nabavimo kola. Šta je bilo, nema. Sve čujemo? Da, ja čujem. Da. Dobro. E, ček da vas da zaprati. Odmah ide. Šole. To je to. Uroše me, pratiš, ne? Ej, čekaj, nisam, ne, evo. Prati malog džola, isto.
A šta igramo, obično ili zombi? Zombi. Još ovo nego, skupite i kante za... I svako pa auto kad bi našli. E, to. Zabavam internet. Iskupljajte bilo koju municiju, hoće nekom da zatreba, pa da razmenimo. Može. Pa ne mogu da skupljam ako nema mesta urbana za moju, kako skupljam? Ej, nađeš, ima nešto. Pa evo ja, na primjer, još level 1 imam. Ja još nemam ranac. Ja ni nemam ranac. Da mi gađaš? Suče. Skas, je li to dobra puška, a? Skas. Pa? Skas. Skas, bre. To žele da ne izlazi. Je naša bila neka kola? Ma kak? To si ti? Nisam našao ništa pamet. Ja imam jednu pumpu. Wow. Nazdravim. Mislim da sam našao kola. Ajde brate, da rešimo ove što putuje, da vidim. Našao sam kola. Eto. Kaj je milicija? Ajde da rešimo ove samo, ne vjerujem. Evo ja sam pošao kolim reni. Može. Ovo je bacio dimnu bombu, šabu. A gde su rukuju oni, sad ih ne vidim. E, ovaj put sam ve, nego... Lup neki. Evo ti mi trljađu, ali ako hoćeš, imam i municiju za kalor za ti. Hoćeš? Ma čekaj bre, tražim. Tražim ovog nekog, vrti se tu oko mene, nemam. Nemam ni šalni. Pa gore nas prasme. Je li skuplja neko za kalaš? Imam koliko hoćete. Ja skuplja. Evo ga. Evo ga. Ovo je gore, djel. Naš sam ga ubijao. Ubio sam ga. Ubi svi ništa.
Idemo, idemo. U stream još minuta. Jel imamo gorivo ili imamo nešto? Nemamo, a? Ne, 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 toliko kuću. Evo su vam, idem na njih. 686 ili... Ne znam ni koju imam. Da ti nosim za pumparicu, Đole. Le, jednog sam ubio, drugi mi bio izalezio. Ja sam gotov. Gde si ti? Dosta sam ubili me, pa ja sam jurio ovog jednog, ovaj drugi. Jevka, evo tu su, u tu kuću, pazi, bojica su tu. Gore na spratu, dvojica. Tu gde je Nenad. Sad ću da ih uništim, bato. Umri kuća. Ti mog brata da ubiješ. Ima još, ima ih još, Đole, tu. Evo ga, evo ga, jao, čekaj! Evo, bacili i bombu. Pazi, sad i zombijevi. Evo, beži, bre. Kuja jedna. Idi, bre. Imate ovamo kola, idite gde sam ja stavio. Sada se obučimo kod toga. Ne bela pa ti ćemo, može. Pazi će tu bio zombi. Ne bi disao. To je ne mrtvo. Beži čubre, jedno. Ček, ček. To. A gde si uzio tu pumparicu s dva metka, je bevom? I, dva, ali gleda. Pazi, še je to oko nas. Gleda, sve sam promašao. Ili šta je za kalaš imati? Ne, to sam ja imao. A brate, ovaj me nervira, tu još jedan čovjek. Vratno gore na sprat. Jednim metkom, brate, s ovom pumparicom. Znači, samo jedan. Ovo je odlična pumparica. Ono, sad da ga nađem, brate, baš mi zira. Ule! Oko te, ili gore spati. Dođi brzo gore. Evo ga tu odmah. Bravo, ne. Bravo, dođe. Uke, sad će bude zjebano, sad će to živi. Hajde brzo, stani, nemoj. Ajde probaj da mora živiš. Ću. Ne, nemoj ništa. Ne, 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 kuk se sad, čekaj. Nemoš. Beži me džubre jedno debelo od mene, bre. Ja ću sam da presudim sebi. Doviđenja. Skoči dole, oživi ga. Skoči dole, skoči dole, oživi ga. Skoči dole. Dole nema nikog. Skoči dole, živi ga, živi ga, skoči dole. Evo ga tu. Evo, živi ga. Stani sad, nemoj da bežiš. Hajde. Taman je dan, dok oni siđu od ovoga, to je to. Dobro, izvuki. Bravo, odlična strategija, bravo, svaka čast. Kako je strategija? Ja sam odmijen sve. Odmijen trkne. Odlično, bravo. Peši ovog jednog dok se ne healam. Dođi žubre jedno malo. Evo ga, sad... Pazi ovo sad. Jebem vam bre, familiju vam jebem.
Ej, ovo je odlična pumparica. Dođi da se nahilaš. Evo, evo. Mogu i ovdje. Nego najdebeli me napao. Ste preživjeli prvi nalet. Hoćeš prigušivač, ne? E, dođi jedan da ti dam ovo, dođi. Evo ti ovo sam ti skupio, toliko. Ne znam to ni da koristim. Evo ti za kalaš, možda imaš i za kalaš nešto da skupiš. Uzmi ako nađeš kalaš, brate, baš ima dosta munica. Znači, co ne može da prigušivač za M? Može. E, ti. Pa mi smo u krugu. Ajde da vidimo ovo glavnog, hoćeš? Ja ne znam, je li jak? Ajde pratim, pa jest, nego neće, vidim samo da ga vidimo, koliko će nas ubiti. Može. Samo ga vidimo i bežimo. Ma reće ga ubijemo. Aj si, da bi rešio. Mnogo ima da, mnogo treba pustiti u njega, mnogo ima. Ma ja to sa pumpu dva metka. Ja sam gledao lik sam jedan. Sam ga ubio. Sad ću. Ideš to ne? Da, da, idem, idem. Kako znaš šta dobiješ kada ubiješ? Kao drop. Uuu, ekstra. Da. Ko mi ga ubio? Ko? Ko? Ko mi? To je u isto vreme. Da ćemo ga rešiti. Boss. Paca neko kamenje, samo pazite. Sad ću da ga rešim. Gajte drugovi! Jao, kako se zove ovaj, jao! Skidate koliko ima, ja ne vidim. Na pola. Više od pola. A bre, Cone ga pucaš. Mani njih, Cone, puca ovog! Pa i sad, evo je pumparica. Dođi bre, mališane jedan, dođi, dođi, dođi na pucaljke. Manji od pola ima. Dođi na pucaljke, dajmo ti lebaca. Pa beži bro, roš od kamenja i bemo mat. Umri. Pa beži bre. Veš to tebe juri. Gotov si, sakaj popal. Umri bre, umri muški. Dođi, dođi čarapati. O bre, ne pucu malo djole, tarak. Djole, kjuri tebe malo lajki mu. Evo ga, još jedan, ovaj, šaržer i gotovi. O, lutko! Ej, joj ne glubio, jao! Evo ga drugo. Sad vam kreću ovo. Na healuj se. Sad će da bude zajebano. Beži bre, džubre jedno.
To ne probe da me štitiš dok se ne healujem. Aha, aha, može. Ovo greši. Ajde, beži samo. Ne vredi da ostane. Nemoj da me diraš. Evo ga, ja undead. Dođi da ću bre, jedno malo bre. Ubiše me, bato. Mera je gotovo. Idi, dok može da ga dugaš. Pa nema šanse. Lela, nemam ni municiju više, kao da sam istrošio. On je gotov. Ej, za malo. Pa ja sam, nemam municiju, imam još 70 metka. Ali odličan ovo, odlična igrica, baš mi se sviđa. Lele, mamu mi bire. A čuš ovo kako tik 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 tik? A šta mi znam, možda se sakriješ sa tom trvuljinom, a? Pa da me vide bar ovi drugi. Lele, koliko ih je. A da uđem u vodu, a? Da, u vodu te ne jure. Ali te gađaju su na zeleno. Pa za Ronin koji mjenite. Sad zabagovalo, sad kako da skijaš. Le bomba, ej. Ne, viš gađaju se sto zela. To kako me vide, majki. Popiješ kaj vate na navi glom. Pa moraš da ih ubiješ sad te što su tu, više se neće radi ovdje. Very nice work, my friend. Glede... Krug 500 metra. 1.23 metka još. Evo sad mi treba svetlo da upalim. Zašto? Pa mrak. Sam žao što sam bacio na pogledanje. Thank you.
Jo, kad krenu krug je, vote. Kako sam bot? Ovaj jede malo više. Po 350 metra. Jel ti kola? Ovo je to će se izvuči. Sad, ako, nema gore, ne vidim. Ako ne crkneš od kruga. Ovo mi se sreću. Probao sam da gazim bossa, ne može. Evo, zaradi se ti gaz... Le, sad si tu bio. E, jes, majmun je. To si stao, jebote. Ja. A jebe. Krećemo od prve mape. Ajmo obično. Dok ne stignemo. Može. Još. Da se čujemo? Halo. Ej, 3-0 za Frankfurt, sva 3 gola dali Srbi. Ekstra. Bombona. Kisela bombona. Daj co na šteki vic. Šta kaže ovaj... A neću taj, neću taj. Šta? Opa se mi je to vic. Ovaj... Bre, da luđe čuj se. E, to sad ću ti izađu. Nema potrebe, izaš sam bit će. Pa me zezaš? Pa izašao sam. Ne.
Svi i osta. Neka ja ću. Kupite svu municiju opet, pa poslije ćemo da... Aha, može. Damo kome šta treba. Ja od čega ne mogu da se setim, ima par viceva samo da... Znači ko je prikladan. Dobre, dobre. Pisala bomba ono, sad si mi naložio. Jebote, samo pumparice. Ne skuplje neko, ono, 45 za vektor? Ja ne znam. Ne znam šta je to. Ej, imam, uzeo sam benzin jedan. A šta imaš? Gde sam? U ranac. Ovdje u garaži, nema komu. Evo ga, bre, prijatelj. Imam 9 mm, to je to. Ej, našao sam još jednu kantu. Zašto bre kantu? Ja ću to da skupljam, pa gorivo. Pa šta će nam to? Sad nam ne treba. A čak igramo obično sad. A da. A da bre. Idi bre Đorđe. Prvi ostalo, ne znam. Ja gledam, rekao sad očekujem da krene, ne... Malo pre ste me pitali, rekao sam da igram uš. Da, da, jeste, jeste. Još ja kažem, skupljate municiju, ono, za sve. Aj, ja slušam. Još mi došlo da ti kažem u jednom momentu, ne računaj na mene, ja neću. Znam li koliko njih prati live? Niko. Niko, a? On se isključio, ne mora. Ko? Evo bre, čuje se. Koliko njih prate live? Ko? Aha, ja sam mislio ovo da je nešto za igricu. Čekaj da vidim. Dvoje, to znači ja i ti, a? Ne, ja ne. Ko prati? Nije. E pa ja još... Možda Tiha. Ko prati, nek se ja. Možda Tihomir, možda Tihomir. O, Tiha... Pozdrav za Tiku, ako, je, ako si ti, Tiko, pusti poruku da znamo da si ti. Ako si ti mak. Ako si ti mak. Pošalji neku paru za nas da te zanimamo, da kupimo telefone. Da kupi svako po kameru i onda da se vidi naše glave. Ej pa može, ali samo mi pošaljite snimak i ja ću to da ubacim. A ne, ne može. Ne može, to može u običnom klipu. Evo ga jedan prijatelj.
Koju pušku imaš ti? Da, da neko ne mini. Na, na, ali bio daleko jedan put od vas. Ej, nije tika, nije tika. Nije. Ko je? A? Ko? Pa ne pi, nije ništa napisao. Taj što gleda. No, možda i tika neće napišu. Ne, pa moguće. Ti ko javi se, ti ko javi se, ima da se KS ako niko javi se, ti ko javi se, ti ko javi se. Ti ko golmane. Če neko za SMG prigušavač? Играм пистолет, псо. Nije. Pa što si ga ubio, Đole? Pa što si ga ubio, Uroše majmune, nije pisalo je Uroš, nemoj da lažeš. Nisam ga je ubio. Oj si ti ker, jevote, si ubio toga. Pisalo je Uroš koji si majmune. On se ne čuje više. Skrčio nas kao prošli put. E, šta izađemo, uđemo opet, sad mi žao. Ma što si gubio? Pa nisam znao da je, mislim da je ispred. Ma kako, pa da ne. Osim, nisam znao da je unutra. Što si me bunio? Ajde, izađemo. Pa nije let. I ovako do svoje. Tvoje moj otim, ajde, izađemo. A? Tvoje do svoje moj. Kako, no, pa bez njega sad. Fak glupo, kad si majmun ima da ubi čovjeka bez veze. Pare bre. Tu šta marš ga? A znaš ko tebe ubio juče? Šta ti? Ja sam te ubio. No, usta te jebem, nisam da vidim. Još ga, ma Đole te ubio, zar brata? Jer njega nismo čuli. Pa rekao je.
Oho, oho. Aha. Koliko volim ovaj pištolj. Ovo da je još neki tu. Ti ovaj nije nimao što. Ovaj nije vrlo. On se ne javlja, jel te nema ga više. Sve pustam live da imamo koliko me psova. Šta kaže? Izbri se YouTube. YouTube ovaj kanal. Pa uđi na kom, uđi da viš, da li ima. Nima ili prstav. Nama ne piše ni na Facebooku, nema li se. Nemo. Igram pug dan 3 uživo. Da bre, tebe, to smo ti ušu kao, da. Idemo šta nema. Možda ka, možda kaki. Ajde, evo mi dolazim. Plače. Možda me briše sa fejsa. Ko zna? Te blokiram. A, ovdje ne može. Šta? A, ne može, pa mislim da ono bio neki bug, ne verujem da može. Ne znam, nešto se tu desilo. Ovaj džip najbolji. Enemies ahead. Evo ga bre. Da. Ahead. Pa enemy nam u dvorište. Enemy među nama. Majke. Malečke pokvarene. Ne veš ti, pustiš čoveka da bude u live, on te ubije. To je strašno. Ti pucaš? Da. Ipak se ja ne čujem. Što sediš u kola, šta reći? Samo da gledam por. Ubi to džubra malo, ubi ga. Neće, tu ubijem sam se, da se plaši. A idemo ovamo na dropu. Evo kurac sam izbušio. Sam izbušio gume, nema ništa. Nema ništa, izbušili se gume, nema. Ne, ja sam i... Sad će puknut, gađi ga, a, crk. Izbušio sam gume, nema. Idemo onda ovako, idemo ih ovako. Baš bi mi falilo da se čuje njegovi vici. A što isključio mikrofon? Ne znam što uradi. Ne znam što se ne čuje. Ne znam ni ja. Bring up voice chat. Alo. Up. 1-2, 1-2.
Enemies ahead. Tu je on se. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Nešto se događa, rađo. Oj. Evo ga. Motor. To je jedan pokus. Otvori frižider. Kaže, nema ni kućete, ni makete. Opa, nismo krupni. Nismo u krug, ideš kontra. Znate, da ga nisi ubio, ladno bi osvojili. Znaš koliko nekako buđe u partiju. Dosadno. Dobro, dobro. Koliko bi ste imaš? Nula. Ja sam imao jedno kućić i jedno... Ja imam neka tri, ali ne sećam se uopšte. Ja igram samo pištoljeno sada. Ja daj da osvojimo kad smo već u toliko dosadu došli do... Ja mislim što je lijepo. Bojte. No je mnoško go dobro pištolj. I laser. A, dobro. Kad ti naleti MK kurac, šta će mislim što? Ti se. Zore moguće od njih 15 ima je... Pa dobro, veliki krug ješ. Jebite. Možemo da se uštekamo negde ako ćeš, mislim, van grada negde pa da ih čekamo. Imam mini i šest puta skupu. Ajde, ajmo vam ulivat. Evo ti pašnjaci tamo, je to. Jer krug ja mislim će se završiti tamo na onu drugu stranu. To nema pravila. Dalje tipu novog burazera da će prvi da umre, ali možda i neće, možda će biberčeta da stigne. Je, gledaj kutija. Da možemo tada da iskidamo ako neće. To je skroz gore na brdo, na 200, na 20. Koja planina je... A, je pa možeš, čekaj da vidim. Da, savrš. Teško je. Je, da koji će ide čak tamo u pičku. Ajde, rekao godo. Sad nema dim, mogli bi da idemo. Gdje da budemo te budale? Šta kažeš? Mi da budemo te budale. O, normalno. Ma sedi, čekaj. Daleko, briđole. Koliko ćeš ti proženiti sa sirom? Pa 3, 4, 5. 3, 4 ili 5? Pa napravi pa ću opet. Ne može da proženiš. 3.
Ako može. Čele, te čekaj ovde, mrzi me. Gde, ja idem, ali moram izađem van kruga, moram. Jo, braćo. Više ne vidim ti. Ti pucaš? A? Evo, neki, ali... Baš daleko. Na motoru. Oho, neki snajper me gađa. Tu gde si ti? Gađa i mene, evo vidim. Tu, iscepao. Rotao se. Evo te, gledam ga, to je čučno, majke moje. Tu gde sam ja, ubijem dvojica. Gotovo sam. Gde si sa druge strane odavde, gde ja gledam ili? Gotovo sam ubijem. Ali gledaj kod mene, sa druge strane brda ili... Odmah tu su gde sam ja, u taj pravo. Evo da je, ovamo. Ali ima i ovamo dvojica, pazi. I ovamo su dvojica. Da ga ja reši. Ima i ovamo dvojica, tačno u pravcu moje, brkali mi u kutiju. Ipak bi Berčeta nije stigla karma. Tako da ne mora da se veruje u taj zakon karme, ipak to je sve relativno. Tako da moguće sve promeniti. Sudbina se može promeniti. To je baš ovo je pravi primer. Pravi primer je ova igrica. Ovakva igra. Da li mogu si popnuti za obrdu, a? Može. Jedan može. Gađe mi, ko zna da... Jaaa, sam već maš. Živ si još, a? Ma da, briz, mašio sam ga. Evo ga tu, u ovom angaru. Ovo, dobro, pomako. Tu je šomot. Da li će uspjeti da pobedi? Tu vam hangarom mora da uđe. Šunja se kuče, šunja se, i evo ga izlazi. Kukot zabagovalo sad, evo ti sam vidio kako ti ovaj pobegao, kako se sve skroz. Evo strojica, ajde polako. Ovo ima sve što mi treba. Gotovo, iscepali smo ih, 97-76. Bomba. Ekstra. No, zato što je mene treba, da sam pun. Alo, alo. I da li me ne čuju?
Priđi u krugu, re. Evo sad ti tek se otvori u krugu. Dajemo 8 puta. Oho! Oho! Mamicu mi je. Mihir dvojica, pazi. Ne znam, ne vidim. Šurite šarane male. Aha. Evo ga, evo ga na brdo. Sviro. Ruši ga. Daj, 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 daj. Jao, mamu, jao, pobegao. Mamu, limu. Polako, polako, nema veze, mora ti izaći, nema veze. Sad će provjeri on s glavom da te puca. Gledaj tamo, što bežiš. Eno ga, isto mesto, eno ga na isto mesto. Izašao je, bem te, evo ga. Uvijem da je pucaš, bro. Možda si ga izmašio skroz. Aaaa. Evo ga. Ovo dvojica, fazi, oni su zajedno, evo ga še. Dvojica na jednog. Kili se. Aaaa. Dobro, imaš medkit. Evo su, oboje su izašli. A kurac, ja dok ih ubijem, onima se... Moraš da se spustiš iz kruga, će te zgaziti, će te pojede krug. Evo ga. E sad kurac, ne vredi. Uuu, gotov si, ej, dobro si, zvuku si. Dobro, polako, polako sad. Digu ga već. Pa da ga ne digne. Dobar, evo ga, puci ga! Da li će da pobedi i ne... Aaaa! Nisam ubio! Nisi. Nemo ne sad. Jaaa! I to je to za danas. Sutra ćemo da nastavimo opet sa PUBG-em. Mada meni se više sviđa sa zombićima, ja ne znam. Nekako mi je dinamičnije. Tako da nemam pojma, ako vi hoćete, vi pišete u komentaru šta želite da igramo. Pa da možemo tako da se dogovorimo. I toliko. Hvala na pažnji i znači komentarišite, šerujte, lajkujte i subscribeujte se. Pa se vidimo u sljedećem streamu. Pozdrav!